profesionalac kao prevodilac, nego i on bio inženjer. On mene nije razumeo kad sam hteo nešto da kažem na engleskom, on je to pogrešno shvatio, onda prebacio ponovo, odnosno Preveo rekao, pogrešno. preveo pogrešno. I onda je bila ta reakcija. I onda vidim reakciju, nisam očekivao takvu reakciju. I onda sam baš shvatio da moram da učim jezika. Šta ste prvo naučili? Ma psovke, naravno, ma tako je uvek, nažalost, u svakom jeziku, mislim, pogotovo onda ljudi kad vide da hoću da kad su vidjeli baš da sam hteo da učim jezik, onda kao, jao, morate ovo, i onda, jo, naravno, lako se psuje, nažalost, i na engleskom i na srpskom. Kažete I na tad, engleskom i na srpskom. Vi u stvari ne govorite irski jezik. više ne, ja sam morao to da učim u školi, ali ne govorim. Ja razumem irski, mogu da čitam, ali da izgovorim nešto na irskom, ne bi mogao. Tek Više ne stotina mogu. hiljada Iraca govori irski kao Tako prvi nešto. jezik, jel te? Tako nešto, 100.000, da. A samo zato što je obavezan jezik i što je obavezan za Ne, u komunikacije opštinske? nekim, ja sam baš neko vreme kad sam bio u vojsci služio u jedinici gde se koristi samo irski. Što mi je bilo jako, jako teško, jer teško je kad si oficir, ali ne znaš šta vojnici pričaju, govore ili kažu. I dobro, naravno, njima je bilo u koristi. I čak neko vreme kad smo bili u Libanu, to je baš bilo od velike koristi irske jedinice, jer niko nije razumeo tog jezika. Amerikanci su to uradili za vreme Drugog svetskog rata, kad su koristili svoje indijance, jer oni su imali svog jezika i niko nije mogao to da prevede. I tako smo mi baš kao pametni Irci neko vreme koristili irski jezik u Libanu, ali to kratko trajno. Gospodine, meni je on tek četvrtina Iraca ume da govori i razume irski, jel te? Inače, svi govore engleski, pa i vi. Svi govore engleski. Ako četvrtina kaže da razume irski jezik, ja bih rekao da i oni preteruju malo. Ja ne bih rekao da toliko sada, nažalost, ni razume i jezik. I tako vi ne znate irski, ali umete srpski, bošnjački ili Pa hrvatski. evo me, ja govorim srpsko, hrvatski, bosanski, ali ne mogu irski. Tako je, sticam okolnosti. Kako ste učili taj jezik sa ovih prostora? Ja sam kao spužve, kao sunđer, ja sam tam samo to upio. Nisam formalno učio. Kupio samo jednu knjigu, samo da vidim kako je ta gramatika, jer gramatika je jako čudna. Sedam padeža. A vi u Irskoj imate pet. Imamo pet na irskom. Usto ste učili i Ja sam latinski. studirao, ja sam učio latinskog Koliko godina se šest učili? godina. 6 godina. Sam to učio, znači sam pročitao i Caesar, i Ovid, i Cicero, Dakle, Cezara, Ovidija i Virgil, Cicerona. ali dobro, prvo Arke od Cicera sam učio, ona Eneid od Virgila, samo druga knjiga, jer ima dosta, samo knjiga dva. I Od Cicera, onaj taj Gallic latinski Wars. vam pomaže. Ma, da, jer latinski jezik ima šest padeža. Ali za mene, možda ja zaista grešim kad kažem da su slični, ali za mene kad vidim kako je latinska gramatika, kako izgleda onda srpska gramatika, dobro, onda razumem možda suštinu jezika. Zašto ovo, zašto ono. I zašto se menja padež, zašto se koga čega i tako. S čim, to sam shvatio i onda, okej, okay. Ja nisam profesor srpskog jezika, daleko od toga sam, ali bolje više razumem nego govorim. Ali onako sam učio od televizora, gledam, vidim subtitlovanja na dnu, onda dobro, aha, tako znači, ali još uvek mislim učim. Svaki mi je dan nešto što više jasnije. I dobro, to je proces. Vi ste u Bosni proveli nekoliko godina, 7,5. 7,5 godina. Da. Tamo ste u Bosni, pa i ovde u Jugoslaviji, u Beogradu, u nekom posebnom okruženju. Okruženju ljudi koji
kao mirotvorci ili kao posmatrači ili idu, ili kao špijuni, eto, idu i prate ratove. Da. Da, jeste to. To neki, kao šta ja znam, neki moderna pojava, je li? To su moderni nomadi. Moderni nomadi, jeste. Je li to dobra ili loša stvar, šta ja znam? Dobra stvar ili dobra strana toga znači da svet nam što manje. Znači da ljudi mogu. Ništa nije sada više izgubljeno. A čovek iz Irske može da se nađe ovde i da dopisuje ili da kaže ili da posmatra šta se desilo. Kao dosta su otišli u Ruandu, u Burundi tada, pre 8-9 godina, isto tako. Znači, sa jedne strane jeste to dobro, da svi sada znaju, novinari znaju šta se dešava svuda na svetu. Ništa se ne može da krije više. Sreći da je svet jedno malo selo. Jeste, jeste to, kao izraz postoji, svet je malo selo, ili svetsko selo, jel? I tako i treba da bude, da ja mogu kao Irac da dolazim ovde, da vidim šta je ovde, šta se dešava ovde. Isto tako da ljudi mogu iz drugih, iz raznih kultura da idu gde ili gde hoće ili gde je to potrebno. Onda možda nije to neka velika dobra stvar, odnosno nije nešto dobro, kad ljudi koji su možda kao psi ratova, oni samo idu od rata do rata, ne kao ratnici, ne kao borci, nego samo idu, dobro, sada rat u Bosni, idemo tamo, fino rat na Kosovo, hajmo tamo, rat u Afganistanu, idemo tako. I sada to postoji kao podkultura. Ne bih želio da kritikujem te ljudi, jer nije to fair, ali to postoji. Moramo da budemo svesni. Da su ljudi koji ima adrenalin radi u takvim situacijama? Je to adrenalin ili možda ima prija da idu tako od rata do rata. Uvek imaju ispred sobom neki veliki izazov. Možda to su takvi ljudi koji ne mogu da žive normalno u takozvanom normalnom svetu. I njima mnogo, mnogo lakše da samo lutaju od krize do krize, od rata do rata ili od kriznog područja do drugog. Na tom jednom kriznom području bosanskom upoznali ste i Maju. Da. Maja je Beograđanka bila do svoje četvrte godine, a onda postala Holanđanka. Tako, da. Vidi to, ja nađem Srpkinju u Bosni i ona čak nije Srpkinja, nego Holanđanka. Odnosno Holanđanka koja nije baš ni Holanđanka, ni Srpkinja i nešto između. To jeste za nas bilo kao, šta ja znam, suda civilizacije. Jete. Ja Irac, u Bosni, ona Holanđanka, Srpkinja, isto tako u Bosni. Ja radim za Evropsku uniju, Maja privatnica radila za neku holandsku kompaniju, odnosno firmu. I tamo su me upoznali, posle rata, moram da kažem tako. Mi smo se upoznali 99. godine u Sarajevu. Kad mene ljudi pitaju odakle sam, onda mi je uvek to teško da odgovorim, pošto sam rođena u Beogradu, a onda sam otišla živim u Holandiji. Znači, ja sam odavde, ali sam ipak iz Holandije. I još ću kažem, ovo mi je nekako odavde, ali sve ovo, to je ipak nekako iz Holandije. S druge strane, nisam ni odavde, jer sam odrasla tamo, a nisam ni iz Holandije, jer sam rođena ovde. A vaši preci? Moji preci, to je sasvim zamešano, moj deda, to je tata od mog tate, on je bio Rus i on je onda došao iz Rusije ovde. Moja baka je bila Mođorica, koja je onda isto došla ovde, pa onda imamo tu još i, što se sad, da kažem, iz Like, znači, i to nam je sad postalo inostranstvo, pa onda tu ima neke grčke krvi, italijanske, pa onda 500 godina Turaka, ko zna šta još i tu ima. Tako, ko zna. Tako da je to sve vrlo, vrlo izmešano. Ja sam bio svuda i u Bosni, i za vreme rata, i posle rata, bio u Hrvatskoj. Sve sam priče čuo, ali uvek sam hteo za sebe da vidim šta tu ima, šta ti je ta Srbija, ko su ti Srbi zloglasni, nažalost, jer tako je bilo za vreme rata. Ko su ti ljudi, šta, kao,
toliko su onda zloglasni, svi pričaju loše o njima. I sam hteo za sebe da vidim ko su. Mislim, ne postoje loš narod, to uopšte ne postoje. Ja neću tako da pričam o Englezima. Nisam takav, ni Englezi nisu takvi i srećem nisu Srbi takvi. Ali, nažalost, uvek postoji taj predrasud. I pogotovo među nama kao stranci, kad smo bili dole u Bosni, kao dobro, svi to su Srbi, to su užasni ljudi, tamo su, vidi šta su napravili ovde. I ja sam baš zbog toga hteo za sebe da vidim šta se ovde dešava. A vas su posebno sa simpatijama prihvatali zato što su očekivali da ste vi katolik, pa da ste nešto protiv onih koji su protestanti? Ne, to jeste čudno. Možda to velika prednost Iraca. Kad sam ja došao u Jugoslaviju, odnosno u bivšu Jugoslaviju, odmah Hrvati su me prihvatili. Dobro, ti si katolik iz Irske, znači ti si na našoj strani. Kad sam bio onda među Bošnjacima, muslimanima u Bosni, opet ista priča, dobro si Irac, vi ste stalno ratovali, imate još uvek problema sa Englezima, dobro, ti si naš čovjek. Ovde u Beogradu kažu ti si naš, jesi naš zet. Opet ovde, ja sam kao srpski zet, ali ne, čak i kad se to nije saznalo, opet kao Irac, dobro, ti si Irac, ratni narod, mi smo Srbi, isto tako, Kelci, poreklo. Ti si Irac, vi ste stalno ratni narod, volite da pijete, volite da ratujete, da borite, znači to vi ste naš, ti si naš čovjek. Znači mi uvek bilo, ja sam uvek bio dobro došao, ako mogu tako da kažem, ako sam toliko sujetan tako da kažem, ali tako meni je bilo. I ovde u Srbiji gde su ljudi bili zaista gostoprimljivi, isto tako kao su bili u Bosni. Ja sam uvek bio privlačen kakav sam. Ste došli ovde u Beograd i živite sad u Beogradu, to je nekad Singidunum, keltski grad. Da. Osjećali ste tu vezu? Vraćamo se ponovo na temu Kelta. Jel. Šta ja znam? Ne, ja nemam neki... da li sam ja Kelt? Jesam, verovatno zato što sam iz Irske, svi su moji Irci. I baš priča se sada da postoja sada jedna studija da može da se vidi kroz DNA ili kroz krvi, da postoji kao neki, šta ja znam, neki trace, da se vidi da su Irci jesu, da se razlikuju mnogo u tim genama još uvek. To je sina, šta ja znam, to sam čuo i ovde i u Irskoj. Nedavno su vaši Irci, njih 4 miliona,